ali iskreno me ekstremno nervira, a to su muškarci u onim skinny, uskim farmerkama. Druže, ne izgledaš ljuto i zajebano, nego izgledaš kao da si se obukao u beba. Kids, evo ja sad apelujem na muški pol, da prestanu da nose farmerke uske kao Helenke. Braćo, kažem vam ovo s ljubavljom, majke, bukvalno izgledate kao igračice sa nekadašnjeg freestylera u onim Gajić Helankama. Šta vam je, bre, brate? Ja imam sina, volim ga najviše na svetu, majke mi. Tako će biti zauvek. Ali ako mi se jednom pojavi u skinny fit farmerkama, to će biti moj najveći poraz kao roditelja. I kako se uopšte skidaju ove farmerke, brate? I čekaj, brate, tebe neko mora bude tu i da te vuče za noge i da ti držiš noge u vazduhu. Mislim, dođu vam da te šamani primeti.